Koliko puta dnevno treba piti čaj? Čaj ne treba uopšte da se pije ako ste zdravi. Čaj se pije ako je čovjek bolestan, a ako mu se pije čaj može da pije. Ali danas je teško naći, danas čaj možda se kupi jedno u prodavnici zdrave hrane u rinfuzi, jer ovaj čaj koji se prodaje po samoposlugama, to je sve hemija, uglavnom može da se nađe možda neki domaći čaj u filter vrećicama, ali oni čajevi uvozni, to je hemija, to. Pogotovo po kafićima, oni čajevi, tu će teško da se nađe neki čaj koji nije hemija. Ali u prodavnici zdrave hrane ima da se kupi čaj u infuziji, onda ima da se kupe one okrugle kao neki zvončići u koji se stavi taj čaj sa rupicama, ubaci u priključalu vodu, a može da se sipa onako supena kašika pa da se posle procedi, ako nema u filter vrećicama. Iako ove domaći proizvođači, oni uglavnom nisu hemije.